Angelina Kovačević poručila: bila sam dobra pre, a sada širite laži o meni. Anita Stanoljović svoju lepotu je nasledila od majke Angeline Kovačević. Za razliku od ćerke, Angelina je oduvek imala komplikovan odnos sa rijalitijem. Nije bila voljna da se pojavljuje u emisijama niti da razgovara sa novinarima, ali je redovno držala lajvove na TikToku gde je pričala sa Anitinom podrškom. Međutim, izgleda da će o tome doći kraj. Naime, ona se ogorčena oglasila preko svog Instagram naloga i poručila da se potpuno povlači zbog laži koje je čula o sebi, a koje navodno šire upravo pojedinci koji se predstavljaju kao Anitina i Anđelova podrška. Molila bih vas da ne širite dezinformacije i laži među vašim grupama o meni, da određeni admini vode računa šta pišu o meni, jer sam to stiže sve do mene. Imam svoj život, svoju decu, unuče. Njima sam posvećena, bila sam vam svima dobra dok sam vam trebala, a sada o meni izmišljate gluposti i notarne laži. Ne zanimaju me vaše teorije zavere i od mene svakako nećete saznati gde su i šta rade, ako to očekujete. I od danas me nema za nikoga od vas ovde. Zbog vaših bezobrazluka, napisala je Angelina, pa dodala: hvala grupama najlepše za sve što je učinila za Alekseja, Anitu i Anđela. Jako sam zahvalna na svemu i pozdrav za sve te žene. Takođe pozdrav i za sve ljude koji su glasali i podržali Anitu, a nisu bili deo grupe. Pozdrav od mene ovaj put, stvarno. Bez uznemiravanja, napisala je Anitina majka. Nije poznato koje laži o sebi je čula majka Angelina, ali je iz poruka očigledno da je povređena i ogorčena.